hoćete pivo? A ne, hvala, ja ne pijem. Da. A zašto vi šetate psa pored Dunava ovako kasno? Mislim, ovdje se noću skupljaju samo kurve, kriminalci i mi, propali muzičari. A znate kako, zbog zdrava. A ja moram sad da idem. Čerka će me ubiti i ne smijem da se vratim kući bez čupkele. Dobro. Doviđenja. Doviđenja. Garo! Škaj! Obuci se dobro. Ponesi lovu također, da.
ti zapali kuću, restoran, ženu, decu i papagaja. Često menjaju ime ulica, nikad ne znam gdje stanem, a ovdje sve piše.
takav, a? Da ti ima bronhitis. Pa nije ovo samo bronhitis, ovo se sve na pluća spustilo. Jel ja, pare su u tom nesesilu, se postavljam, a? Sve je tu. Dobro. Ne, ovo kašlje što je već vam nebroj osnovi. A sećaš se kašljao ti i one noći kad sam ja upucan u tvoj kockarnic? E, e, e! Oni! Ja! Ti! Ja! Šta ti? Ja! Johnny, sačekaj! Sačekaj da ti objasnim samo, samo polako! Ja ću tebi da kažem ko si ti. Ti sebe ne poznaješ dobro, previše si prisan sa sobom, znaš, nemaš potrebnu distancu. Dakle, Johnny, ti si kriminalac. Ali mali, jatan, sitan, bedan i čemer. Johnny, Johnny, tvoj citat iz Bog do Sijera. Lažeš čim zineš. I sad kad kažeš ja, ja ti ne verujem da si ti ti. Ja? Johnny, sačekaj da završim, pa pričam za tvoje dobro čoveče. Ekspliciram samo činjenice. Johnny, kako će ti sutra deca u oči pogledati ako te nema? Šta ćeš im reći? Zašto te nema? Johnny, ti praviš decu bez oca. Johnny! Dosta, pičku, padneš gari! Kako je veliki Leonardo da Vinci rekao, onaj ko želi da se obogati u jednom danu, sigurno će biti obešen do kraja godine. Mi? Hvati to, ono, to je eksplozit! Da si ti sad to otvorio, ti bi mi svi u pi. Dobroveče. Dobroveče. Vi nekoga tražite, madam? Moj otac je izašao u šetnju da traži psa, pa sam ja pošla njega da tražim i... A da nije reč možda o profesoru, doktoru Nikoli Bosku? Ste? Tu je negdje, šeta, traži neko kuće. Koliko sam se uplašila, ne mogu da verim. A zašto ste se uplašili, madam? Pa čula sam tu neku graju, pa sam pomislila da je otac tu, ali... A ovo? A ovo su moja braća? Lola? On je imao tešku saobraćenu nezgodu, ostao je bez jezika. A Johnny se teško napio. A šta ćete, mladi ljudi tek zakoračili u život? Šetaju noću skrivajući se od svijeta, da. A vi mene poznajete, madam? Imali ste bradu i dugu kosu. Tako je bilo dok sam studirao filozofiju. Slike koje ste objavljivali o meni u onaj Fenton u dnevnom telegrafu bile su stare barem 10 godina. Ja sam vam se javljao moleći vas da ako već ne možete da promenite istinu o sprezi mafije i policije, da barem promenite sliku. A vi ste mi rekli, nema tog fotografa koji tebe može da slika, a da ličiš na čovjeka. Ovo je, kada je u mene dobilo ma? Jeste, Lolo, ona je pisala i o tebe. Samo polako, gospodine Stefanoviću, moj brat je umetnik kao i mi. Lolo, pusti damu. Ubi boje! Lolo, pusti damu, nemoj da se svađamo sad! Ubi boje! Ako, mami mi me pipu o meni, ja vam pipam. Gospodine, moj brat kaže da će sve biti u redu ako napišete priču o njemu koju će vam on ispričati. Dobro, samo ne znaš što je. Da. Skogu? Be mampi! Hoću te mampi, kaže. Dobro, Lolo, dogovorili smo se. Ajde, Johnny te traži. Dobro. Evo, Johnny, evo, Johnny. Doviđenja! Tata! Tata! Gospodine, ovdje smo!
Pa sve gubi. Pas je došao kući pre 3 sata. Došao je kući pre 3 sata. Izvede me u šetnju pa me ostavi. Pa raba puteća. Pa sa, ni on ni Gara, ni Mirko. Gara je uginao pre 2 godine. Moj Gara je uginao pre 2 godine. Da, tata, ovo je Mirko. I Mirko se stalno ljuti što ga zoveš Gara. Beži od tebe, uvređen. Moj Gara je uginao pre 2 godine. Ja sam ga pokopao, gospodine. A vi ste? Ja ne mogu da verujem. Evo, evo sad ću da skočim u Dunav. Ja ne mogu da verujem. Upoznali ste se 100 puta. Pre 10 dana smo bili u Narodnom pozorištu. Gospodin Stefanović je operski pevač. Aha, sa pivo, ne čaša se blista u ruci. Da, skoro pola dva je. Skoro pola dva. Gospodine, Stefanović, pošto je već pola dva, mi obično ručamo po pola dva, pošto ste bili kako izašli da pravite moju ćerku brušla, ja bih vas pozvao na ručak. Gospodine, molim vas, ja vas preklinjem. A šta molite? Da ti ćete... Moje dolazi vas! Pa se Ana uda za mene. Vi, već godinima živi između Kelna, Beograda i Jane. Pa... Šta je ovo? Krv. Da, idemo. Hajde, hvala. Malo pre je prošao brod za Beč. Bilo bi lepo da posetim prijatelje. Bilo bi lepo. Jao, i kaj hranu. Imaš tako mišljenje, odrasla si ovde,
Ali sećanje i uspomene nema nikakvu tržišnu vrednost. Nema. Sećanje su od izmrtica, a kuća je od cigala koje propadaju. Yes, yes, da, da. Sine, pa, pa ko je kriminalac, Ana? Pa, ko je kriminalac? Pa za tebe svaki čovjek koji ima malo pare kriminalac. Bojim se da ti je to malo profesionalna deformacija. Dao sam kuću, kupit ću stan, sebi ću kupiti garsonjeru i grobnicu, a sestri ću dati pare. Ana, sine, pa jel ti to plačeš? Pa jel ti to plačeš? Pa čuješ šta te pita? Pa šta ima mene da žališ? Nisam ja za žaljenje odavno. Ajde, dođi i ko Boga te molim, nemoj da plačeš. I zem ti ovaj život. Svako je pametniji od mene. Šta god da uradim, nisam dobro uradio. Čega god da se dohvatim, ništa ne valja. Bio sam najbolji otac, a ostao sam sam. Bio sam najbolji hirurg, a iz bolnice se mu najurili ko pse. Šta sam radio? Ništa, gde sam bio nigde, čovjek štetočin. Što nisam umro prošle zime, od upale pluća, pa ne znam ni da umre kako se. Halo? Halo? Ko je? Ja sam. A jesi li ti divna? A slabo te čujem, odakle se javljaš? Tu sam, bato, pred vratima. Pred vratima! Pred vratima! Pred vratima, pred vratima. Ti si opet plakao, Nikola? A nis? Jesi. A nis? Jesi. Nisam živa kad ti kažeš. Nemoš ti meni što da kažeš kad ja vidim oči. Malo sam nazebao. Mene lažiš. Da je majka živa, tam biti dobio svoje. Kad plaćeš, ne možeš. Pa što bi te lako ti? Aj, što? Evo, ne znam, stvarno, valjda ti znaš. Znaš? Sad je ovaj grip. Da. Baš je. Pa strašan grip, ja sam baš... Udavit ću se jednom tim eksemčićima. Pa gospodin čovjek, doktor, profesor, akademik, međutim da ti pela okolo kao najpobičim šuste. Šta ću divna žao? Čega ti je žao? Pa čega ti je žao, izvini, molim te, naroda? A šta si ti, brat majke Tereze? 20 godina sam davala časove klavira kako bi se ti školovao i postao gospodin doktor, a ti mi vraćaš tako što ideš okolo i te vraćaš ti sve. Divna, ja sam... Ja sam... Ja sam prodao kuću. A... Slušaš šta mi je rekla? Rekla mi je da sam neodgovoran, da sam kuću prodao nekom kriminalcu, da sam je dao za džabe, govor da sam ja malo. Da, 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 da. I šta ti je još rekla? Ništa. Ima to. Zanimljivo. Skrađila me je baš. Sluši, ovo je tvoja kuća. Ti si gospodar ove kuće. Kad ti budeš odlučio da je prodaš, prodat ćeš je, čuti. Kad Ana bude imala svoju kuću, kada njoj njen otac ostavi kuću kao što je meni tvoj, evo da može da ide okolo da ti će uzeti. Ste ručao? Kad? Danas. Koliko je sad? 8:20. Jas. Kad si poslednji put jeo suku? Ovih dana sam jao. Ovih dana, da. A ko ti je skuvao, izvini, ona? Ona, kako se zna... Ne, ne, pa ona ume da voli da ljubo prodaje kuće, ume da te uči pamet, ume da se natakari na šniklo od 15 cm i da tuši cigaretu za cigaretu. Ume da se slika u kupaćem kostimu za novine bez i jednog dela. Sve ume, samo jedno nedeljno, nemoj kostim. Lako, lako, kaže mi, ko ti je skuvao suku? Ona, kako se zove žena nekog seljaka? Seljanka. E, skuvala mi seljanka koja mi donosi sir. Juri, teško, meni šta sam dočekala, ej. Kad je hrane žene, ko je strahnu kuću. Ana, nema je ruke, ima ruke, ali nema srce, jedi. Moje ruči, pa malo za to. Znaš, mnogo se bojim za nju. Ona juri te njene lopove, znaš ti koliko je... Novinara postradalo, a ona samo jede po kafanama. Ja, divna nisam, video ovakav sam. Aha, Sergeje, to je jedin
si otišao u glas. Otišao. Prvo život, a onda i glas nekako ovde. Zajedno. Malo divno. Pa izvini, ja neki put nešto mnogo važno zaboravim. Pa ti znaš da je Sergej bio meni mnogo drag i da sam ga mnogo voleo. Pa nemoj da se ljutiš, molim. Ne. Kaži mi, za koliko si prodao ovu kuću? Koju kuću? Ha? Da, da. Prodao sam je, prodao sam je. Da, slušaj, advokat kupca mi je rekao, nisam znao da ste ovako dobar trgovac. Da. E, meni je to drago, pravo da ti kažem, stvarno sam se plašila da je nisi dao za džabe. Najbitnije je da si ti zadovoljan, nema to. Šta da se priča? Nisam dao džabe, još su mi rekli da sam dobio mnogo više nego što... Sedi, ja ti kažem. O, sedi i jedi kad ti kažem. Ne kažem vama, gospodine, vidite valjda da razgovaram sa bratom, da? Kako? Kakve stvari? Krš! Naše stvari su krš! Stvari mog oca i moje majke su krš! Sramo, bilo, daj mi nešto, daj mi slušam. Halo, da? Ako sam vam prodao kuću, nisam vam prodao ovaj dušu. Rekao sam vam, stvari ću izvedi čim nađem dobro. Kad je bio zadnji rok, gde ću ja sad sa ovoliki stvari? Da ih izbacim na ulicu? Thank you.
Kako? 16 minuta. Danas sam prikupavala Sergejeve stvari. Našla sam kostumi i našla sam njegov kalendar. Dala sam današnji datum za okružen, inače ja ne bi ni znala, pa samo se on to bi sedio, Natalija. Natalija! Molim te, Natalija, odnesi ovaj kostim u pozorište. U njemu je sedi poslednji put igrao. Pa ne, ja prosto želim da ga još neko nekad obuče, ovo je. Pa ka mi je sigur, gospođo! Drago mi je. Ima kostom. Šampanjac, gospodin! A mi smo se negde upoznali, videli? Jeste! E, sad ćemo otvoriti ovaj šampanjac u čast moje jedine, najmilije, sestre divne! Najmilije, svake godine za rođendan donosio buket crvenih ruža i roze tortu na kojoj je pisalo moje divni, najdivnijoj. Naravno, nakon toga je uvek usledila pesma Danas mi je divandan. Divan dan, divan. Ma ne, kako? Ne, sada sam i divan dan, divan dan, divan dan! Zoviš me smrtnike! Svirala smećijom pesmu izvedenu pod mog imena Din. Danas sam je divan dan, divan dan, divan dan. Našo je divni rođendan, rođendan, rođendan. Živela, živela i srećna nam bila. Živela, živela, hiljadu godina. Kakav glas, gospodine Igore! Ali možda da se prisupavim trebanjem? Ne! Nisam znao da sam poslala! Uvijek ste prospe! Mutaj! Prosu po najboljni poligon! Ali da bi sad uspeo da otvoriš, s obzirom da nikad u životu nisi mogao da otvoriš ni jedan jedini čep, a... Nisi ni jednu bubača babu uspeo da uhvatiš, juriš i kad mi si plaši. Ko nije uspeo da uhvati bubaš labu? Ko nije uspeo da uhvati bubaš labu? Ti nikad nisi uspeo da uhvatiš ni jednu jedinu bubaš labu! A šta da ti radim ako uhvatim bubaš labu i pojedem je? Šta da ti radim? Ajde, šta si pojedem? Tata! Tata! Šta ti? Daj! Šamar! Ode ti šamar? A da pojedeš bez vode. Bez vode? Bez vode. Natalija! Tata, advokat me čeka u kolima! Izgubit ćemo kuću tu! Što se? Kako će ti se na lupak i dešet šamarčina, sve krećeš ko seno! Da, pričajte o onoj dvoje čukovoj znojavoj odrotoj datovoj kinakoj! Uplašila sam telefona! Da, njegova ćerka. Da? I? Da iselimo stvari do sutra u podne! Slušaj ti, Skote smrdljivi, u ovu kuću ćeš ući samo preko sebe mrtvog. Praviš ugovor sa starim i senilnim čovekom, pa tim ugovorom možeš da ti lepo sebi dobrišeš gupe i da ga pojedeš. No moraš dobro jedno! Takve reči, uđi će mi gubne opu. Na glavno, ljubav i taj čovjek je zlikovac. Šta kažeš? Koje pare? Jo, moraš lopina jedna! Sutra ću ti objaviti sliku u naslovnim stranama svih novina Poternicu ću ti objaviti. Serem ti što usta smrdljiva! Tata! Da? Jesi li uzmao neke pare? Kakve pare? Evre! Evre? Je li ti je lopov dao neke pare kad se potpisali ugovor? Mi smo bili u onom restoranu tu što ima ono bling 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 i... Je li ti je dao neke pare? Pominje 60.000. Uzeo sam pare? Da. U džakovima nema para. Ne, ja sam ga samo zamolio da me sačeka sa stvarima. Dobro. I? Ovdje sad piše. U ugovor, gde su pare? Nema para. Čekaj, vidiš ovo. Da? Je li to tvoj potpis? Jes. Znači sve ovo si pročitao pre nego što si potpisao? Da. I to dva puta me ne prelaz. Znači pare si uzeo? U džepovima nema para, vičeš na mene, nema! Kako je para, Marija?
ima pare? Kako pare da vratim? Pa moja plata je... A da! Zar je red da vičeš na svog oca, u njegovoj kući, na moj rođendan i na mog brata, zbog ti, evo, zar je red da vičeš na čoveka koji ti dao život zbog tebe? Jer on, jedan od onih koje menjaš svaku noć, Gospođo Dina, ja ne dozvoljavam da bi moj... Gospodine Igore, ovo je naš porodični razgovor. Te bih vas najlepše zamolila da ako već volite da prisluškujete, slušate sa one strane vrata, to bi će... Vi meni izbacite iz kuće, gospodine. Izađi i reci advokatu da mi čekaš 5 minuta. Što mi gledaš? Izađi napolje, marš napolje. Ovo se tebe ne tiče, napolje. Ja ovdje sam ova Natalija. Ima 60.000. Evo ruk. Evo.
prodali kuću. Gospodine! Ja sam sada službenoj dužnosti. Ovog poštenog čovjeka je prevario neki kriminalac. Doktore, kako se zove ta protuva? Evo, ovo je sve piš. Ne, ovo nije moguće. Po koje? Donje, brat. Mačak. Mačak, mačak. Brata mu još nisu našli, a on nastavlja po starom. Ja sam angažovala advokata i sada... Ali molim te, slušaj me. Tvoj otac je meni spasao život. Ja sam njegov rečiti dužnik. Neće se. Neka protuva tako igrati sa mojim spasiocem. Pa ko je on mačak? Doktor nije miš. Neće on od vaše kuće da pravi kupleraj kao što ih pravi po celu gradu. Halo, Vekin. Prijatelju. Žao mi je zbog Johnny-a. A je li on bio svađi sa nekim? Aha. Jel možemo da se nađemo na starom mjestu za 15 minuta? Važi, važi, Vaki. Vidimo se. Bravo. Čekaj nas na keju. Mačak? Da, mačak. Ne ti nešto da mi javuću. Ne brini ništa. Tvoj otac je i moj otac. A dok sam ja živ, mog oca niko neće da pjača. Niko! Čekaj, kako stani, morite ga ubiti. Ana, kaj ćeš? Pacijenta, ti brineš o prsten. O, prsten. Ajde, spremi mi rukavice, odelo, instrumente. Molim te, mogu da ti pokažem, ti pomažem kao nekad kad će perisao žabu u šupi. Ona, kako da mi pomažeš, Dina? Kako? Bolu, evo da ti dodajem, jodu, zavoje, sve što treba. Pa opet da mi padneš u nesvest. Molim? Ja padam u nesvest. Ne, u nesvest je padala ona tvoja odvratna, štrokava, dlakava, nosata, krakata, Jelena Plista. Jelena! Da, devojčica sa pecanje. Jelena je Plista! Da, da. To
blizini parka je crkva. U blizini svakog parka je crkva, pa parkovi su bivša crkva na Boričku polu. U blizini tog parka je onaj spomenik. Na konju? Na kakvu konju? Pa, na konju, brate. Ne, ovaj drži sablju i pokazuje tamo, pa na konju je onaj... Da, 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 znam, znam, mislim, ja se baš uplaši šta ćeš ti kod spomenika na konju. He, tu, kod tog spomenika, sustigla me ta prodavačica i kaže, 30 ljudi, doktore, niste platili robu. E, robu? Ovu, ovu što ste uzeli samo postu. Bože... I? Ako nisam umro, crmo. Strašno. Da, nisam vam rekla, prijezak je noćas imao temperaturu 38,9. Zvali su neki ljudi da pitaju da li se mnogo muči, pa ako se muči da dođu oni da mu prekrate muči. Znači, gospođice, ja sam lopov. Ja sam lopov. Vi mene pred ovim ljudima nazivate lopov. I udarim je ovako korpom po glavi. I onda je dotrčao šef iz samoposluge. Izgrdio tu primitivku i kroz takušu. On mene poznaje. Operisao sam u majku. I da, pa slušaj šta mi kaže. Doktore, nemojte se ljutiti, on je malo slabiji živaca. Pa što je ne pošaljete na lečenje kad je slabiji živaca? Umreću, a neću shvatiti kako je nestao čitav jedan svet dobrih, poštenih, čestitih ljudi. Strašno, bako stvarno ne. E, a znaš li, Dina, zašto je to tako? A jer znaš zašto je to tako? Zato što su ljudi prestali da poštuju Boga. Ako ti ne poštuješ onoga koji ti je stvorio, zašto bi poštovao jednog običnog starijeg čovjeka? Pa sećaš li se kad sam se kao dete davio na Dunavu? Pa deda nije znao da plivi, ali je znao oče naš. Kad je krenuo priča oče naš, vlada me ovako donela kao majka na ruka. Alo? Alo? To doziva nekog ranije? Alo? Ne, to je neka dosada na telefonu. Kaže da je Anina verenik, a ne sa nekim kriminalcem. On hoće da se ubije, pa ne može da peva, pa publika mu se smije. Mislim, molim da javim ko možeš. Ana sa kriminalca. Ako će da se ubije, kriminalac. Pa daj mi to slušati. Halo? Da. Slušaj ti, Smiljan. Sa kim je to moja čerka? Borabo jedna. Slušaj, Smiljan. Ona ima, dete ima, Smiljane. Decu ima, jedno dete ima. Čerku ima, Smiljane. Ali je udata žena. Ubićeš se. Ubij se, slobodno. Ubijali su se mnogo veći ljudi od tebe. Nećeš izmisliti ništa novo. Ali rekao sam da je. Čovjek stvarno da ostada, mislim, ne znam. Kako, to sam nije stavljeno. Eto, pukao mi je jogurt kad sam je ovako udario po glavi. Ajde da vidim ja. Joba. Mislim, doktore. Moram nešto da ti kažem, no bolce, ne možda mi se smiješ. Šta je bilo? Pre neko veče sam prolazila ovako pored Narodnog pozorišta u jednom trenutku vidim da iz Narodnog pozorišta izlazi Sergej! Da! Kako je išao, pogledao u mene, okrenuo glavu i nastavlja da ide, pa mislim kao da je nešto zato ljut na mene. Ne znam, ja ne budem lenjak, odem ja neko do Narodnog pozorišta, tamo bio neki čovjek u uniformi. Vojno lice! Ako vojno lice u pozorištu. Nikola! Nikola!
zovemo se Nikola. Poznajemo se. O, kako gospodine? Ko? Od uvek, Nikola. Od uvek. Nije bio malo do duše zbunjen, pa me pitao kako to od uvek. Ja sam mu rekao, Nikola, ti ćeš uskoro otići u svet. Kako znam da sam dobio stipendiju? Kako znam, Nikola, kako znam? Pa ja sam ti! Samo što sam sada star. Pa, danju ćeš studirati, a noću ćeš vegetirati cipele. On je rekao, pa moj otac je šuster i zove se Jakov Nikola. I rekao sam mu, pazi se Nikola, pazi se, kada odeš u Beč, nemoj da se oženiš Sofijom, ta žena će ti uništiti život, imaćeš dvoje dece i ona će ih odvesti u svet. Onda ćeš se vratiti ovdje i čitav život ćeš tražiti mir. Bićeš mnogo dobar lekar, ali mnogo tužan čovjek. Iz jedne vanbračne zajednice imaćeš ćerku Anu. I od cele familije ostaće ti samo sestra i ljubav. Pa, to pa jeste, pa samo ja. Samo ja. Sam mi nešto pogrešno rekao? Ma ništa. Sam ga slađao. Ma ništa, sve si rekao tačno od reči do reči. Uši, šta je sad bilo? On je otrčao ovako. Sam mu rekao, nećeš poveći od sebe, Nikola. To nikome nije uspjelo. On mi je rekao... Ja ste ludi, gospodine! Pa lud sam, Nikola, poludeo sam. Zato što nisam bio pametan. Zato ti govorim da u svom životu ne napraviš iste greške kao ja. Ima, znaš kako sam bio mlad i lep. Ove, pa Nikola, pa ti si meni pato uvek lep. Pa nisam, pa starost me vređa i ponižava. Pa Dina, ovo nisu moje ruke, Dina, nisu moje ruke. Opsto, ne. Vas ima neko ranjen? Da, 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 Roče si je ranjen i imao temperaturu 38,9, mogu li da krenu u vakciji do doktora? U redu, sestra, ponesi ti samo korpu, imam tu neku potrebnu. Naravno, doktore, nikakav problem, ne. Upravo pacijenta, ali gala mi tega da trvi tingu.
čovek. Evo sad ćemo da proslavimo. Ana, šta se to ovde događa? Pogreši. Zaljubila sam se i... I? Pa i zaboravila sam kositi. Ko sam ja to ljubavim? Kositi? Pa đavo! Usa Vilena modelu. Da, đavo. To si jedno mi napisala o meni, ako se sećaš, da? Sećaš? I uz to si dodala još, na prvi pogled, izgleda kao sasvim normalan čovjek. Ali samo na prvi pogled. Majko moja, mila i draga. Što bi? Doći, doći, ajde. Umro je. Pa nek pamti kad je neko umro na stolu. Operiše tuđim rukama, Ana. Pa ovo nisu moje ruke. Doktore, molim vas, ko ste ga vi spasili, ubili bi ga čim izađe napolje. Nemojte se nervirati. Ovo nije klinika, gospodine. Ovo je rudnik olova. Pa kakav je to front ako donose ovako teške ranjenike? Nisam umoran! Nisam umoran! Mislim da je problem u nečem drugom. Stalo sanjam kako nisam diplomirao. Ma neću to više da čujem. Diplomirao si kao najbolji u klasi. Nije istina da sanjaš da nisi diplomirao. Sanjam ti. Ma kako možeš da sanjaš kad ne spavaš mesecima? U kako su se preselila kod njega, Ana nije dva put sretno. Pa ljudi mi pričaš, molim te. Umro je čovek. Pa šta? A šta ako je umro čovek? Umirala si si žagu u šupi pa nisi plaća. Umro je, to je žaba. Pa čovek nije žaba, Dina. Čovek jeste žaba, samo malo veće. Ajde, molim te. Čerku nisam videla mesec dana, ne radim. Čovek sa kojim sam godinama radila sedi ispred mog stana i plače, a od kuće si napravio skladište za ranjene kriminalce. A ne, bolje bi bilo da je onaj kriminalac napravio javnu kuću, to? Ana, klinika je prijavljena, čeka se samo registracija. Tvoj opet se meni spasao život. Ali kad ti meni uniš. Slušaj. Sveštenika u crkvi. Rekao mi je da mi se na čelu pojavio trag stopana. Ja ga pitam, kakav trag sveštenič? Mi kaže, tu, tu. Ovdje, baš tu, iznad levog oka, pojavila ti se jedna tamna bora, crna poput udice. Kad sam otišla kući i pogledala se u ogledalo, umjesto da vidim svoj, videla sam tvoj lik. Lik mi je nestao, prijatelj. Ljubavi, pa ja samo vidim tvoj lik. I ja sam bio kod sveštenika isto. I on mi je rekao, oženit ćeš se ženom koju čekaš čitav život. I imat ćete petoro, dete. Petoro, zato što je tvoja malo da opereš taj grek. Juj, kako lažeš, juj. Zašto se smiješ? Pa ne lažem, ozbiljno ne lažem. To jest, lažem da ne lažem. Kad lažem, lažem samo nedelju. Koji je danas dan? Nedelja. Nedelja? Znači, prestao sam da lažem i nedeljom. Kad ljudi odmaraju, i tako. Slušaj, slušaj. Ne, sad čekaj da ti završi, molim. Evo, ako treba, skinuću ovo delo. I neću ga više nikad obući. Navucit ću na sebe džak, izbušit ću rupe za ruke i za noge. Što se smeješ? Moj prvi muž, dok mi još nije bio muž, pre braka, plaži, obećao je da će celog života ići bos. Kad je došla jesen, šta je on radio? Obukao je dva para, čarapa, izme. Prvi muž, lagao i mene, kada sam ga ugapsio. Mada je lagao mnogo manje nego tvoj drugi muž.
daj mi par dana, se odmorim, se spavam i o svemu dobro razmislim. Baš? Kako ti kažeš. Halo, Lolo. Nađi mi novo mesto za kliniku. Odmah, Lolo! Lolo, rekao sam odmah! Lolo! Lolo, šta ti je, brazer? Pa kako me ba obavi? Kako? Lolo, pa ko je rekao da ću te ostaviti? Šta ti je? A ja mogu babu uvijek ima labo? Ima mi ja babu? Samo mi još jednom kaži da
Andi. O malo mu jebe! Ojme mi majko! Javi se kad stigneš, piši! Pisaću, Divna! Volim te, Vato! I ja